Ja sam rekla da ćemo pričati o nekim turističkim destinacijama idealnim za ovo leto. To je svakako u našem okruženju Ribarska banja i s nama u studiju ovog jutra PR specijalne bolnice Ribarska banja Vesna Mitrović-Savić. Dobro jutro. Dobro jutro. Ono što je negde najsvežije jeste otvaranje prolećne likovne kolonije koja je u toku. Kako protiče? Evo, u nedelju 28. otvorena je 35. likovna kolonija Proleće Ribarske banje. Učestvuju 9 akademskih slikara i oni će boraviti u našoj ustanovi 7 dana. Uživaću blagoditima Ribarske banje, a za uzvrat ostaju 2 slike na dar ustanovi. Evo, možemo da kažemo za vikend je i zatvaranje ove likovne kolonije, je li tako? Tako, u subotu je svečano zatvaranje, 7 dana traje. Umeđu vremenu, danas kreće sa radom i etnovodenica u Srndalju. Da kažem, nadamo se lepom vremenu i krećemo sa svim sadržima koje Ribarska banja može da ponudi kada krene lepo vreme. Sezona možda i nije ni stala, možda je krenula još 1. januara kod nas, ali evo, etnovodenica danas kreće. Nadamo se ovih dana da krenemo i u obilazak manastira. Neko bi sad to nazvao verski turizam, ali mi kažemo da godinama unazad naše goste jednom nedeljno, odnosno svakog petka, vodimo do pokrova Svete Bogorodice i Svetog Romana, jednog od naših najstarijih manastira, koji se nalaze u blizini Ribarske banje, odnosno u selu Đunisu. To je atrakcija za naše goste. Eto, Srndalje se otvara. Ono što najmlađi Kruševljani možda priželjkuju jeste otvaranje i sportsko-rekreativnog centra Samar. Kada nam to predstoji? Pa očekujemo oko 5. juna. Da li će biti 5. bit će naši korisnici obaveštene na vreme. Sve zavisi od vremenskih uslova. Znači 5. i 6. jun kreću za one koji možda nisu posetili, mada retki su ti, sportsko-rekreativni centar. Tu su 3 bazena sa termalnom vodom, sa toboganima. Tu je teren za tenis, za odbojku na pesku. Ono što nam također predstoji jeste i kulturno leto Ribarske banje. Nadamo se ove godine u punom jeku. Nadamo se i mi, mada i prošle godine je to proteklo kako treba. Na stotine izvođača prodefilovaće scenom Amfiteatra Spa Centra u Ribarskoj banji. Tu će biti pozorišne predstave, kulturno-umetnička društva. Znači, za svakog ponešta. Za svakog ponešta. Kada su smeštajni kapaciteti u pitanju, da li su popunjeni? Kakva je popunjenost? Jesmo popunjeni i navikli ste da mi kažemo šta smo novo uradili za ovu sezonu, a mi smo proširili terapijski blok. Zbog velikog interesovanja ljudi za boravak u Ribarskoj banji, zbog rehabilitacije, zbog velikog protoka ljudi, otvaramo novi rehabilitacioni deo, to je u Vili Pokret. Eto, to su dobre vesti. Tako je. Kakvi su još planovi za naredni period? Pa, nadamo se u ovoj godini da ćemo krenuti sa izgradnjom novog hotela. Još uvek se priprema ta dokumentacija, ali u toku godine, do kraja godine, nadamo se da ćemo i to ostvariti. Hvala vam što ste izdvojili vreme, podelili sa nama i našim gledaocima šta se to sve dešava u banji, a mi ćemo se družiti u subotu. Hvala vama. Thank you.